Muzička škola danas je dobila, kako sam ja to rekla, staro-novo ruha, a ceremonija same simbolične predaje škole učenicima i profesorima dogodilo se na 146 godina povodom postojanja ove muzičke škole u ovoj zgradi. Baš tim povodom profesorica sole pevanja i kamerne muzike Tamara Marković kod nas u studiju. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Dakle, danas se održala ova manifestacija, bilo je dosta gostiju, pa evo kako ste zadovoljni. Direktorica same škole je rekla da više ni đaci ni profesori ne ulaze na isti način u školu kao što je to bilo pre. Da, i bukvalno ne ulaze na isti način jer smo se izmeštali više puta pri tim ulascima u ovih poslednjih godinu dana i više koliko je trajala adaptacija zgrade. Međutim, završena je i pre roka, kao što smo danas čuli, što je stvarno neverovatno za današnje uslove, ali eto, izvodljivo je i zaista je zasjala u pravom svetlu, u tim divnim bojama, jedna stara austrougarska zgrada koja zaista i treba da ima svoje mesto i svoj značaj u gradu. Mislim da su svi stanovnici i žitelji Subotice srećni zbog ovog događaja. Da, svakako naš grad izgleda mnogo lepše, bar sam centar grada i svako onaj ko još uvijek to nije može u toku sutrašnjeg dana da se prošeta ili se provoza pored muzičke škole, dakle Štrosmerovom ulicom. 700 đaka u školi, od koje godine, evo nešto da kažemo o samoj muzičkoj školi? Mi imamo puno đaka u osnovnoj muzičkoj školi, u nižoj školi. To je, pa mogu reći, možda i 2/3 od ukupnog broja polaznika, od ukupnog broja učenika koji su upisani. I imamo u srednjoj školi takođe 4 razreda, po 2 odeljenja, jeli to su A razredi i B razredi, mi smo dvojezična škola, bilingualna škola, po tome smo takođe specifični. Veliki nastavnički kadar, škola je zaista ogromna, imamo i džez ocek, imamo etno ocek, imamo razne i raznovrsne instrumente kao što su recimo kontrabas, kao što je saksofon, bubnjevi, trombon i svi ovi klasični instrumenti koji postoji, zastupljeni su u svim gradovima i u svim školama, tipa violina, violončelo, klavir, flauta i tako dalje. To je što se tiče učenika i nastavnog kadra. Inače, škola postoji, kao što ste rekli, 146 godina i to je takođe jedan raritet. 146 godina je zaista jako dug period u kome su se stvarale generacije umetnika koji danas svoju umetničku karijeru ostvaruju u zemlji ili u inostranstvu. Mnogi od njih su se vratili i predaju u našoj muzičkoj školi. Dakle, bivši đaci predaju danas u ovoj novoj zgradi i na njihovo i na naše obostrano zadovoljstvo i na zadovoljstvo dece koje upisuju. Godinu danas su trajali radovi, ali je svakako škola nesmetano funkcionisala, bar što se tiče onog unutrašnjeg dela i nastave, je li tako? Pa dobro, recimo da jeste. Znate šta, kada se radi zgrada, fasada i tako dalje, bilo je tu naravno buke, galame, bilo je i lupanja prozora i svega, ali eto, preživeli smo. Bilo je dosta dramatično, bučno. Zgrada je posle dugo godina renovirana i kao što ste videli, ta fasada je ima nekakve u gipsu je rezbarena, tako da je zaista to iziskivalo veliki trud i rad. I svaka čast ovoj ekipi majstora i ovoj firmi koja je radove izvela, kažem, završili su i pre roka, a da im je bilo lako, nije im bilo lako. Radili su na tim skelama, prolazili su nam pored prozora. Kažem, dešavalo se i da su neki prozori bili slomljeni u toku radova, ali na kraju smo dobili i nove prozore, sve, tako da smo sada zaista, što je rekao danas i gradonačelnik Subotice, gospodin Jene Maglaj, iz polja i iznutra je ova, u stvari, zgrada sinula nekako novim sjajem. Gradonačelnik je također danas rekao i obećao da će se još raditi na ovoj školi, pa je svakako ono što je rečeno da će se zameniti sanitarni čvorovi i kupiti još neka oprema koja vam je potrebna. Šta je to na čemu još potrebno raditi?
Pa evo, danas smo čuli baš da je to sanitarni čvor i to su zaista, to su ogromne investicije. Danas se govorilo i o tim sumama koje su zaista impresivne u današnje vreme. Međutim, znate, najvažnije od svega je shvatiti značaj muzičke škole za Suboticu i za jednu uopšte urbanu sredinu. Ja mislim da je zaista ova lokalna samouprava shvatila značaj muzičke škole i da je to zaista jedno čvorište grada, zatim da su sva ostala muzička događanja upućena na muzičku školu, na kadar muzičke škole, tu podrazumavam i pod tim podrazumavam i Subotičku filharmoniju i Elekte i Femus, sva ostala dešavanja u gradu, u krajnjoj liniji i nekakva pozorišna i koncertna u širem smislu. Muzička, sve to potiče od muzičke škole, a naravno i kultura i vaspitanje i profilisanje mladih ljudi. Poželjno je da deca idu u muzičku školu i to daje u krajnjem svom ishodu jedan širi spektar, jednu opštu kulturu i znanje. Tako da shvatili su zaista na vreme koliki je značaj te muzičke škole i eto, radi se na tome da ona zaista bude renovirana u svim svojim aspektima. Sanitarni čvor je takođe jedna velika stavka. Planira se da se na tome radi sledeće godine, vidjet ćemo kada će i to biti završeno, ali već ovako zaista izgleda potpuno drugačije i odskače i ja bih voljela da se i druge zgrade po tom principu renoviraju. A sigurno da je u odnosu na ostale muzičke škole u Srbiji ovo jedno od najlepših i najstarijih. Učenici muzičke škole su danas na samom prijemu priredili jedan kratak koncert ili performans, a danas u 19 sati, tačnije večeras u 19 časova, u Velikoj Većnici nas također očekuje jedan koncert. Da, na programu će biti izvedena dela Jozefa Haydna, Dečija simfonija ili Kinder simfonija, zatim Beethovenove nemačke igre, valcer, i Farkaša Ferenca, 4 igre. Ono što je interesantno na večerašnjem koncertu, s obzirom da je u pitanju 146 godina postojanja muzičke škole, dakle dan škole i otvaranje nove zgrade, imamo goste. To su mladi muzičari, deca koje pohađaju muzičke škole u Adi, Bačkoj Topoli, Bečeju, Kanjiži i Senti. Dakle, deca iz muzičkih škola su nam gosti i svi zajedno sa decom koja pohađaju muzičku školu u Subotici će svirati i nastupati večeras. Kada je u pitanju muzičke škole i aktivnosti, ima ih sigurno sa mnogo, šta je ono što nas u narednom periodu očekuje? Aktivnosti je dosta po odsecima. Ja mogu da kažem za naš odsek za solo pevanje, planiramo dosta toga ove godine, osim javnih nastupa, osim koncerata, odseka, osim božićnog i uskršnjeg, to su već tradicionalni koncerti. Prvo nešto što nas očekuje, to je petak 24. oktobar u Ravelu. U kafeu Ravel biće jedan događaj pod nazivom Umetnički koncept, gde će biti izložene grafike jednog mladog nemačkog umetnika iz Augsburga, Sebastiana Šulca. Zatim biće izložen nakit jedne umetnice iz Subotice pod pseudonimom Una Una. I pevaće moji đaci, nastupit će dakle solo pevači iz moje klase, njih šestoro, tri devojke i troje mladića, i izvešće nemački repertoar. Dakle, opredelili smo se tako više za tu tematiku nemačkog lida. Zastupljeni kompozitori biće Schubert, Schumann, Wolf i Brahms, a onako kao jedno iznenađenje, imaćemo jedno iznenađenje, da ne kažem sad šta je, da bi bilo iznenađenje. Kada su tematske večeri u pitanju, koliko su one atraktivne samim posetiocima? Vrlo su atraktivne. Ja volim tematske večeri. Moram priznati da sam pre neki dan, to je prošle nedelje bilo, videla da i subotička publika uživa u tematskim večerima. Taj događaj se odigrao 14. oktobra u sali gradske biblioteke. Bilo je rusko tematsko veče i bilo je vrlo posećeno.
Izgovoreni su stihovi, dakle, glumac Miloš Stanković je govorio odlomke iz Čehova i Matije Bećkovića o Solženjicinu. Moja učenica Brigita Mesaroš je otpevala dve pesme, Glinke i Smetanina. Bilo je tu i baleta, bilo je malo govora o toj dijaspori, o tim emigrantima ruskim, jel, između dva rata, o kulturološkom nasleđu Subotice i zaista takođe koncepcijski vrlo dobro urađeno, tematski veče pod nazivom Ruska tema. Kada je u pitanju sama muzika, koliko je potrebno jednom solo pevaču da se pripremi za jednu ovakvu večer, da će nastupiti sa 3 do 5 pesama? Da li je to u okviru nastave ili to radite posebno? Pa vidite, u okviru nastave, naravno, to su učenici. Oni imaju puno obaveza, oni pohađaju, neki od njih idu u dve škole, jel te, idu u gimnaziju i u muzičku školu. To je uglavnom program školski koji je njima zadat da ga savladaju u toku školovanja i on je dosta obiman, tako da pruža mogućnost da se napravi jedna selekcija kompozicije koje su urađene, koje su u godišnjem planu rada i da se onda izvedu negde javno. Kada se već opredele da im muzika bude životni poziv i upišu studije, onda je naravno lakše i više je tu prostora da se prave razni koncerti i da se obogaćuje taj repertoar i izvan onog programa koji je predviđen da se pređe u toku jedne akademske godine. Što se tiče programa u srednjoj školi, on je, kažem, dosta obiman, tako da učenici pređu dosta kompozicija u toku godine i vrlo je moguće organizovati ovakve tematske večeri ili bilo kakve drugačije koncepte gde bi oni nastupali pošto imaju repertoar. Sigurna sam da ćemo se još družiti, a evo, ja vam se zahvaljujem što ste bili moj gost, a mi ćemo sada da pogledamo i kako je to bilo danas na prijemu. Hvala vam.